ista mapa. Ovdje, about... Šta je ovo? Okej, okay, ovdje, all about Minecraft i danas igramo Hunger Games na vikom serveru, ovdje sam... Shrek je low. Temoslan bro i... X-Striker. Ajmo. Shrek je zakon. Ljudi, čujem vas, naravno. Kero sam uzao, mate, uzao si mi. Deri. Shit, šta je ovo tu na platformu sam pao? Lupam lika, lik ima stone sword, štureća. Bježi, čuraj. Jaki ne ide za nama, ne brini. Pao sam ljudi, pao sam, bježi čak. Samo čuram, i ja idem po onome prvo lutat. Ja ne znam kamo sam ljudi. Ja idem za Jaki, ima tamo napred još nešto, ima. A tu a... dole ima pun k više stvari, kao sam ja prije pao. Ma ja imam gold sword, mene boli donji. Ja imam wood. Imam dijamant iz tih, ko nađe dijamant moj je sword. Ja nemam niš. Boom, I called it. Ja ću leti in water. A tamo je lik. Jump around. Ima na njega. Jump up and get down. Mogu ga sa pitom udarat ako ćeš. Da ovaj lik dođe iza lika i stavi TNT. Mislim. Nisam ga stavio jer ga nisam stigao stavio. Pa da nisi odmah mogao početi ubijat lika dok nije gledao, sad ga još moraš ganjat. Ko je lik? Mate konj, evo. Crkni više, ne ti boga. Dobro, zašto psuješ? Izvim te. Tu je lik. Magic! Ma, ja nisam tu. Ma, pusti mi frenda na miru. Imam bude okay, nek, daj mi neko bolje oružje. Znate to, znate ma, ja imam Iron X. Dobro, lik mi baca sve leder sranja, ja imam Iron sve to. Dobro, tamo je jedan lik, matajni. Čekaj, moram jest, daj mi jest. Ljudi, imam dijamant, još jedan. Dobro, ja nemam što. Što imaš dva dijamanta? Da. Ajmo, imam ih tri. Ako nađeš još jedan moj prvi tips. Kamo je taj tip jaki? Tu. Ma, lik dođe mene, pa... Nisam te puknuo. Sad mi dođe da dođem tamo onako, da te šunem. Jaki, ja šturam, me ganja. Ko? Dobre, me ganja. Ne znam zašto velik nije mogao izaći van. Čekaj, imate... Doma, ajde. Ma, idem na spavne, idem napravi diamond sword. Okej, ja sam ubio lika. Šta si? Da. Pazi, ti je pizza tamo. Ti je pizza! Fuck, ja nemam ništa. Magic! High five. High five, 25. Ajde, mrš. A to je Magic. Kako sam se usirao, ej. 2 iron hlača i 2 iron ingota. Ljudi, ja sam tamo i odiza ostavio 6 plate. Daj mi brgeši. Ja sam vam odiza sve ostavio, sve žive stvari za njima. I ti meni tema... Lebdiš. Usirao se, ja majke. Sad će mi neka govna poče bacat. Ljudi, izde sa mnom na spawn, šu. Ajmo na spawn. Imaš, koliko stikova imaš među? Tu je lik. Ajmo. Imam ti ja stik. Imam ja jedan. Kolje ga. U jednom tiru se gubio doslovno. Aj gore lik, ja mislim. Okay. Ajde među idemo. Ne, nema gore nikoga. Imam da je gore neko. Ljudi, imate šta za pojest? Znate mene, ja sam vječito gladan. Kakve love ribe. Ljudi, ako treba nekom Iron Eggs, ja mogu dati. Brš. Idi. Šta? Neko se pen. Govna jedna posrano. Ljudi, to se od neko od vas pen. Bo, daj. Ali su strijela bagađa. Shit, daj. Neko nas ganja. Help, daj, skoči, ne, ozbiljno, skočite dole. Međi, to sam ja došao. Help. Međi, to sam ja bio dolazio. Međi, makni se. Ima njega. RUNNEVEEE! Mate, skoči dole! To je to, ajmo, idemo. Ajmo se potabat. Shit, ima... Bježi van iz vode. Daj, i na mene je stavio, pik ima na mene. Fuck. Ne, zjedno sam ljudi, brzo, helpajte mi, ja ću umrit. Imam diamond sword i zjedno sam. Dolazim, među, pratim, lik te prati, ali bježi. A mene, ko jebe, a? Da. I zašto psuješ? Izvini, ali sam se uzao. Među, help, ne vidim niti lika. To jesmo ga. Ajmo, mate tu pomoći. Mate, probaj loop napraviti.
Ne, boj, lik laga, aj. Shit, shit, mate, meži, bilo ko. Ne mogu, lik mi laga isto, umrio me. Ne, nije, živ si. Bježi. Još jedan lik. Bježi, samo bježi. Nikada da ga nisi slučajno nokali u mene, jer ja se ne regeneram. Fak, sad je tip iza mene. Opet. Okreni se. Damn jukes. Jesam ga. Pa ne mi... Ubiće me, ne, to! Jedno srce! Ljudi. Ima dijamant. Ne, bježi. Ljudi, dolazim. Prati nas, imam jedno srce, mate. Imam tri. Mate, kamo? Kuš, mate, stakam. Ne igra ništa, stavu. Skini ga, šta radiš? A nemam helta. Kuš, lik je došao do mene, poče bježat sam. Kome ti? A mate, ti si baš glup. Ali baš ti drvo. A nemam niš. Jes, nemam. Gle, sad veđi ga na njega. Šta je ovo? Runner Games, čest. Veđi, sad mi hotamo njega. Lupi me. Ma šta da te lupim, ja sam ispred tebe. Ko me zapalio? Daj ga uzeti. Jes, daj mi jest. Gle, me glavan je. Daj. Da, ja već sam mislio da ću izgorit. Ljudi, volio bi jedan cijeli full da dobijem. Međi, evo za tebe ovo. Ne mi da padne u lavu. I imate evo za tebe ovo. Hvala. I evo ti ovo jer smrdiš. Okej. Okay. Veliki sina. Nemam ga tako da slobim. Ajme. Ne, neću to. Šta? Ambat ako imaš. Okej, Treba komaran sword. Mislim da smo dobili. Meni. Idemo mati tebi krafta drugog. Ko ima još jedan diamond? Ja imam. Daj ga meni. I meni daj iron sword. Međi, daj mi. Evo ti. Da. Ja imam jedan stick. Stjop. Okej. Idemo na spawn. Da pobazim još par, ne. Ovo vi ste full iron, ja nisam još. Puno si napravio ovom teamfightu, ej. Da. A dobro, bježi sam, evo. Čovjek je došao do... To će trebati nekako vidjeti. Ej, čovjek je došao do mene i poče sa mnom bijeti. Jebi ga već, tako je hosko. Radi ti onako kompaniju da ne moraš sam bježat, brinut. Da bar malo popričate onako usput. Ajmo. Neko će od vas biti tako ljut, jer ja ću prvi doć gore. Daj. I kad budete vi došli, ja ću lika gurnut. Kog lika? Neko me gađa. Mene niko. Ko će jedan, mene gađa? Jedan lik je skočio dole. Jak, ja šta je s Iron Swordom? Među imaš ti... dolazim. Ljudi, da se ja sam Marta gurno. Čekaj, tu su tri lika, šta je ovo? A ja idem za gore, lijepo. Međi, molim te ko Boga, ne vem. Ma šta ovo, tu ih je milion dole. Da, pa ste se urotili protiv mene. Ja mislim da su tu svi igrači. Međi, kamo si? Ma tu gledam, spektatam. To su svi, čekaj, ti si umro, Međi. Ne, gledam od gore. Ali svi su nestali. Evo kaj jedan lik. To ja dolazim za gore, ne ime gurat, služi. Ne. Tamo jedan lik bježi, gledam ga. Aha, dobro, idemo gore, napravit ćemo... Mapa mi se nije očitala. Diamond swordove. I onda... Pol mape mi nije očitano, jao. Znači, ovaj Hunger Games čista piša... Da. Da. Piša, da. Ja sam skočio dole, ljudi, brzo. Pun čest. Idemo. Evo meni ti mate. Meni se mapa ne očitava, ljudi. Mate, evo dva iron ingota, nemam stick. Daj, gdje si ih bacio? Međi, gdje si? Imam ja stik. Međi. Ubijam lika. Nisam te pitao što radiš, nego gdje si? Dole sam, ispod platforme ove, blizu vode sam. Ispod platforma, blizu vode, da. Blizu vode. Vlazi, da. Kruh. Ja tu gledam lijepo čestove gore, sve sam ih pregledao.
Evo, ubio sam lika, čisti sam Katniss. Čisti, ubio sam lika s bovom. Evo vidim jednog lika. Koja... Jaki, coming. Coming. Ej, ima tu još jedan diamond lik. Međi, diamond lik. Ne, ima diamond. Ja nemam. Dobro, koliko ljudi je? 5 ljudi. Okej, okay. Koliko mi još imamo ovo tu? Pa ima već nešto vremena. 10 minuta. Dobro. Evo, tamo još jedan lik. I'm so fancy. Sad kad nema ljudi Ivana ću ja morat malo pjevat. Vi stari subscriberi ćete znati o čemu pričam. Naprimjer Mate. Ja se družim s njim tako da znam. Iz dana u dan. A ne, ja se ne družim, samo skupa. To je to. A zašto si ga boosto? Da ga nisi boosto, taman bi mi naletio na oštricu. Dođi mi na oštricu. Mate, zašto me konju jedan? Uletiš ispred mene, evo. Šta među misliš, koliko srca ima lik? Koji? Taj lik da stanem da ga gađam s bombom ili da trčim za njim? S bombom, jako ga. Niste ga šubali, ja sam se ubili. S bombom. Čest. Ne, sad sam se maknuo. Katniss. Sa sredine sam se maknuo, sad su svi čestovi na sredini i filani. Ja mislim. Lik ide na top. Dobro, idemo sa gore i onda će početi deadmatch, taman nas tri, free for all. Samo nemoj tići na mene jer ne free for all, najprije ćemo ubiti. Ej, ljudi, ima ko diamond. Ja imam diamond. Daj me, imam ja isto diamond. Treba mi samo stići. Je, imamo dijamante. Gore lik ide. Lik je gore, ljudi. Međi, ja idemo za gore sad. Gle, Međi već gore. Sam opet i. Pa tih sam. Međi, budi tiho. Međi, budi tiho. Nemoj da te lik ubija ili... Mrtav sam. Skoči dole. Da li ćeš šutiti, ne znam. Treba mi. Mate! Stik. Ljudi, dođite tu. I dajmo. Mate, mogu dobiti jedan stok, jedan skač. Jedan skočiš, kasok, 84. Ljudi, brzo, ovo kasi kočiš. Skače lik dole, skače dole. Ma neka skače, neka. Pratim ga. Gdje je skoknu, točnije. Aha, evo ga. Ide prema golf terenu, to Mate, cut off. Šta? Ma ti si bolestan, znači lik čovjek trči. Čovjek mi je. Međi, to je to legendo. Ma lud. Čekaj, bow. Ja ću biti na suhom, valjda. Katniss. Međi, makni se. Pulo se lika koji stoji. Međi, da se seri, to je to. Daj mi iron chestplate. Nemam. Ja nemam. Ima, taj tip ima, daj mi buple. Kad će deadmat? To! Treba mi, ljudi, treba mi samo jedan stick. Evo tih šest. To! Idem si napraviti diamond sword. Mi ćemo te ubit prije nego što sam napraviti. Ja. Idemo gore, čim dođete gore, lupaj kog stigne. Ja bi vino najrađe sad još, ma... Neću ti svojati. Čekaj da si napravim svoj. Ja ti neću ti svojati vino. Među revenge iz prve epizode, ja? Ova epizoda je baš... Ne znam, razumijem se da li dobro hvala ta sljedeća. Ovo je najbolja epizoda. Ma daj pusti tebe da dobijem PDR-či ideje. Čekaj, samo nas tri smo. Free for all. Fufua. Gle sad, oba dva na mene, pazi. Ima svega. Ma zašto ste takvi pedri? Pa pustite me na minu, šta sam vam ja skrivio? Zašto me ganjaš? Majko mila. Međi s druge strane, Međi. Ne mene. I will avenge myself. Ubit ću se. Ne, pusti me na trenira. Ubit ću se. Nemoj svaka dole. Ubit ću se. Ne, ne. Ja ću umret. To! U vatrije, ubi ga, yes!
Ajde ubi, ajde ubi, to je to. I mrtav sam. Što je, ja sam dobio? Je, ja sam dobio. A nije bilo. Ok ljudi, to je bilo to za danas. Link je... Jak je debel. Zašto ja kažem link je u descriptionu? Da, zapravo je, link je u descriptionu od njihovih kanala. Idi se Aj, mama draga, idite se subscribe-at, lajkite njihove šta god, lajkajte ovaj video, šerajte ga, komentirajte. Video ne lajkajte, samo da znate, inače će vas doći strašiti doma. Komentirajte šta bi imamo u budućnosti trebali snimat i šerajte. Pozdrav ljudi. Ljudi, čao. A do drugog puta. To je moje outro i nemaš ti ništa do drugog puta, to samo možeš čuti, doviđenja.